Gde gledaš? Gde gledaš? Gledaj dole. Jel moguće da ti minut jedan ne možeš da se skoncentrišeš da gledaš dole? Nisam nikad radio ovaj posao, prvi mi je put. Šta ima da se radi, čoveče? Šta ima da se radi? Samo ideš i gledaš da li ima dinar, 2, 3, 5, dobro nema 3, ali 5, 10, šta znam, ideš i gledaš. Ja mislim da mi treba ipak da pitamo mamu da nam da taj početni udo i da tako krenemo. Šta fali samo Ozrene da nam da... Ljuboljube, hoću sam. Razumeš, hoću da dokažem da mogu sam. Hoću da budem samostalan. Pa samo da krenemo... Ljuboljube! Skoncentriši se. Na šta da se koncentrišem? Idem i gledam, tražim pare. Mi treba da otkrijemo koju veštinu imamo i onda da se damo u to. Ovako idem, gledam, ne znam šta radim. Dobro, evo ja imam veštinu da idem i da tražim pare po ulici. I ja sad to radim. Koja je tvoja veština? Hajde, koja je tvoja veština? Masaža. Od malena imam prste za to, to znate, imam osjećaj da masiram ljudi. I to bi mogli na ulici ovako da ih masiram ujutru pre posla, ko još to radi. Uzmeš lepo klupu, malo bilja, mašete, vas dvojice ja masiram. Aj pitaj da ga izmasiraš. I to dvojice. Ajde, pitaj. 100 dinara. Ajde, Jugo. Ajde, treba mu sigurno masažu. Šta bi? Ne deluje mi baš da je raspoložen za masažu. Ne deluje, jel? Aj, brate, molim te, mani me tih tvojih ideja. Aj, skoncentriši se još koji kilometar, idemo, tražimo pare, pa ćemo onda da vidimo šta drugo možemo da radimo. Jugoljube, skoncentriši se! Dobro. Onda fokus. Fokus. Jugoljube, pređi ti desno, moja je veća površina. Ja bolje gledam od tebe. Ste našli nešto? Ništa. Ništa je dalje. Jugoljube, neće gore da budu, nego dole. Gledam, bre, nikad nisam bio ovdje. Ozrene, gledaš ti? Gledam. Ti kroz objektiv gledaj, jel ima? To je početni naš kapital. Jel moguće da si me pustio da prođem na crveno? Čuvam od pozadi. Bolje valjda ovu damu. Ej, pa došli smo na isto. Negde grešimo. Znaš gde grešimo? Gdje? Aha, Brzo nam ide glava. evo ga. Malo je uvatila buđa. Šta je, bro? 5 dinara. Znači, pogled treba da ide, gledaj. Dobro. Ovako i onda da ga vratiš. Ovako i onda da ga vratiš. Vidi, stvarno jesi. Prska! Aha! Opa! Ding, ding! Vidi ga! Vidi koliko terasu ima ovaj što je na zadnjem spratu. Jeli? Jel ti opet gledaš zgrade? Pa dobro, volim da bacim pogled, je. Pa dobro, ali šta ako baciš pogled i pogled te skrene sa novca? Jeli? Koliko nama treba ovih malih kovanjica da nađemo? 10 miliona. Ma kako više? Pa 12 miliona. 12 miliona. 12 miliona. 12 miliona do kraja godine. 12 miliona po dinar. Kad bi samo taj biznis razrađivali do kraja godine 12, to ti je 1 milion mesečno. A sad je februar, znači 1,5 miliona mesečno.
kovanice treba da nađem. Na dnevnom nivou, na 30, 500, 50.000. Jao bre, Jugoljube. Jugoljube. Nećete, dobar je, hajde. Ja mislim da mi treba da sednemo, da rezimiramo, da vidimo šta smo mi uradili. Ajde. 5, 20, 21, 22. Pozdravne, dođi vamo. A nemoj, dobar mi je kadar ovdje. Oni njegovi kadrovi. Znaš šta ja mislim? Šta? Te sekundarne sirovine nisu loš posao. Naprimjer, idemo sad ovuda, po poljani ili ne znam ni ja. I skupljamo limenke. Kilogram limenki ti je 40 dinara. Razumeš? I još plus uz to tražimo pare. Ti Ozrene slažeš s ovim? Apsolutno. Ja sam za. Jugoljubi. Ajde bre. Ali čim obrnemo i zaradimo prvi kapital od limenki, idemo u neki finiji posao. Dobro. Ali ti da ga smisliš. Ja ću. Dogovor. Evo ruka. Ozrene. Thank you.